kratko, samo da se skupimo. Samo da skupimo na jedno mesto. Tako je, to moja raditi. Evo sad pomaži patrola da zatvore sa ovdje. Ajde. Ljudi, stajemo ovdje na raskrsnici samo da se skupimo. Znači, za kratko stajemo ovdje, pravimo pauzu. Dobro izmanevrisao. Zato je dobio aplauz. Da, liči mi na kordon tamo. Je u kordon? Ili imaš zoom? Jeste. Znači, igra mački miša večeras mnogo više nego u subotu. U subotu je bilo pokušaj igre mački miša, ali je bilo malo više ljudi. Bilo je sigurno 10.000 i više, a sad je oko 5.000, možda malo više. Da, sad je prilika da računamo. Tamo je čelo na, recimo, pa između 50 i 100 metara, a moj boga mi više, ovamo je sigurno 100 metara, znači, pa da kažemo 150, širina nek bude 10, to je 150, aha, to je druga ekipa JRM, 1500 puta 2, puta 2,5, pa oko 5.000. U svakom slučaju nedovoljno da bi se tek tako jurcalo sa kordonom tamo i sa onih, ne znam, bar 5-6 marica kod Siva, odnosno kod Palate Srbija. Tako da ne vjerujem da će ovo da potraje još dugo. Našetali smo se danas dosta. Ništa, za sad toliko, pa vidimo se dalje.